Ja vas pozdravljam, drago mi je da smo zajedno ovde i stvarno je divno slaviti Gospoda i takođe čitati i proučavati njegovu reč. I kao što znate, mi smo u Filipljanima poslanici i išli smo seriju jednu i danas ćemo gledati zadnju glavu Filipljanima poslanice i želim da vas sve podsjetim i mene i vas, da do sada smo videli da smo pozvani da širimo evanđelje i to je bila prva glava. Onda smo posle toga bili pozvani na poniznost i služenje, druga glava. I onda treća glava je bili pozvani smo da merimo sve sa večnošću. I danas smo u četvrtoj glavi i pozvani smo na uzvišeni život, na Hristov život. Pavle završava ovu četvrtu glavu i poziva hrišćane. Kao što sam rekao, ovo je crkva jedna vrlo pozitivna, crkva koja je imala visoke standarde, crkva koja nije trebala ni jedna opomena u poslanici, tako da stvarno jedna ugled crkva. I opet Pavle ih u četvrtoj glavi poziva na jedan uzvišeni život, na Hristov život. I to jeste pravo hrišćanstvo, jer mi, kao što znamo, Biblija nam kaže, mi smo svetlo i so ovoj zemlji. Mi smo grad na gori koji ne može da se sakrije. Mi smo mio miris svetu. Bukvalno, mi smo Hristovo telo na zemlji. I kada to znamo, od nas se očekuje jedan standard života. Jedan nivo pokazatelj da mi pokažemo svetu kako izgleda biti pravi hrišćanin, odnosno kako izgleda Hrist na zemlji. I ovo nije mali standard. I vidjet ćemo danas kad prolazimo kroz ono što nam Pavle poučava u četvrtoj glavi, da većina tih stvari su iznad nas. I u suštini čak neostvarljiva u svojoj snazi. I zato smo naslovili da sami smo nemoćni, ali sa njim smo svemoćni. S njime možemo da postignemo taj standard i Bog očekuje od nas da živimo taj standard, jer upravo mi treba da pokažemo svetu šta je pravi čovek koga je Bog stvorio na zemlji. Kako taj pravi čovjek živi, kako se ponaša, kako razmišlja, šta mu je u srcu i sve ostalo. I evo, ajde da krenemo kroz Filipljanima poslanicu pa da vidimo. Pavle počinje zato, moja drago i željena braćo, moja radost i venče, tako treba da čvrsto stojite u Gospodu, dragi moji. Preklinjem Evodiju i preklinjem Sintihu da budu složne u Gospodu. Da, i tebe molim, odani druže, pomozi im, jer su sa mnom rame uz rame borili u propovedanju evanđelja zajedno s Klementom i mojim ostalim saradnici, čija su imena u knjizi života. Pavle počinje ovu poslanicu i naravno on kaže, čvrsto stojite, dragi moji, vi ste ono što treba da budete u Gospodu. I zanimljivo je, u završnici prvo čime se dotakne, on kaže, ja molim i preklinjem ove dve sestre da jednostavno budu složne. I mi se pitamo, Pavle, pa to je poslanica celoj crkvi, zašto bi sad ti se bakćao sa nekom malom stvari unutar crkve? Za Pavla ovo nije bila mala stvar, u tome je poenta. Čim se on dotiče, vrlo je bitna stvar. Ove dve žene, sestre u crkvi, nisu bile neke žene koje su loše. To nisu žene koje su zašle u jeres. To nisu žene koje su ušle u greh. Pavle kaže, njihova imena su u knjizi života. Oni su sa mnom zajedno propovedali evanđelje. Oni su uticali na rast crkve. Oni su zajedno sa mnom obraćali ljude. Znači, to su žene koje su služile Gospodu i služe Gospodu, ali ne znam zašto nešto nisu bili u slozi. I kaže Pavle, ja vas preklinjem ovako. Izmirite se. Ovako vas preklinjem. Izmirite se. I onda starešini crkve, on kaže, a i tebe, druže, molim, pomozi im da se izmire. Jako je bitno ovo da se njih dve izmire. Zašto? Nama ne izgleda toliko bitno kao Pavlo. Zato što mi ne shvatamo šta Pavle ovdje hoće da kaže. Jedinstvo i ljubav su naš zaštitni znak. To je zaštitni znak hrišćanstva. Jedinstvo i ljubav. I zato je njemu jako stalo da to jedinstvo mora da se očuva i vrati nazad. Znate kako smo mi postali jedno?
time što smo uzvarali uz Boga. Mi imamo samo jednog Gospoda i Spasitelja, samo jednog Duha, samo jedno krštenje, samo jednog nebeskog Oca, i to Pavle u Korinćanima nabraja, 12. glava. Mi imamo sve samo jedno i zbog toga mi smo jedno. Svidilo se vama ili ne, svi ste vi moji braće i sestre i ja sam vaš brat. I ovi isto gledaju, svi, apsolutno svi smo braće i sestre. Možda se to nekom baš ne sviđa, možda neko oduševljen i tako je u porodici. Ja sam imao 9 braća i sestre, nismo mi bili svi oduševljeni jedan sa drugom, ali smo uvijek bili porodica. I Pavle kaže, mora to jedinstvo sada da se čuva. Često čujemo u crkvi, ajde da napravimo jedinstvo. Ti i ja ćemo praviti jedinstvo. Pa ne pravimo mi jedinstvo, Bog je to uradio. Pa mi ne možemo uopšte napraviti. Hrist je već napravio jedinstvo, ali moj i tvoj zadatak jeste da to jedinstvo čuvamo i da to jedinstvo pokažemo u ovom svetu. Šta je Isus molio? Njegova zadnja molitva u Jovanu 17. glava, veći deo molitve se bavi ovom pitanjem. Ako ste pratili, ja ću jedan deo pročitati. Da svi budu jedno, kao što si ti oče u meni i ja u tebi. Neka i oni budu nama da svet poveruje da si me ti poslao. Koji je znak, zaštitni znak hrišćanstva? Kako će svet znati da si me ti poslao? Kad vidi da ovi moji učenici žive zajedno. To je znak. I on nastavlja da sam u slavi koju si mi dao, da budu jedno kao što smo mi jedno, ja u njima i ti u meni, da budu savršeno ujedini, da svet pozna da si me ti poslao i da si njih voleo što si voleo i mene. Ponovo isto Isus priča i kad govori jedinstvo, on ne priča o nekom primirju između nama. Znaš, mi nismo u nekoj teškoj svađi. On priča o jedinstvu kako ne ulazi u naš razum. Kaže, ja hoću da budu oni jedno kao što smo mi jedno. Mi znamo da je Bog trojedini, ali je samo jedan. To je takvo jedinstvo da mi ne možemo rastaviti Boga na tri Boga, iako su tri ličnosti. Oni su toliko jedinstveni da mi konačno pričamo samo o jednom Bogu i mi ne verujemo u tri Boga. Iako ima tri ličnosti. E Isus kaže, ja tako o jedinstvu očekujem među mojim učenicima. Amin. Ja sam rekao, pričat ćemo o visokom standardu. O vrlo visokom standardu. Jer mi treba da budemo svetlo u ovom svetu. To svet nigde ne može da vidi. Osim ako vidi u nama. I naravno, kada svet vidi da mi imamo jedinstvo usled puno različitosti, usled mnogih različitih razmišljanja, a mi i dalje smo jedno, oni znaju, tu je Bog među njima, to ne može oni sami da uradi. I to je taj znak. Isus kaže, ceo svet će onda znati, to su moji učenici. I zato je Pavlu stalo da ove dve sestre se izmire. Jer malo kvasca ukiseli celo testo. I njemu je jako stalo da moraju da se njih dve izmire. I nama treba uvijek da je stalo da unutar crkve mi moramo čuvati jedinstvo. Naravno, mi živeći zajedno, kao i u porodici svuda, ima tu svega se desi usput. Ali mi uvijek moramo vratiti se nazad u jedinstvo. I često ljudi ne shvataju to i često ljudi ne znaju kako da reaguju. Ljudi ne znaju, evo, možda vi ne znate, dođe neko i priča vam, joj, ovaj brat ili ova sestra su me strašno povredili. I ti vidiš tu povredu i osjećaš njegove emocije i ne možeš da nemaš simpatiju prema tim emocijama. I treba da imaš. I treba da kažeš, brate, sestru, jako mi je žao što si povređen. Jako mi je žao što te to boli. I onda šta radiš dalje? E, ali koliko od nas to radi? Često kažem, mi ne znamo šta s time. I mi obično idemo u pravcu ko je u krivu, ko je u pravu. Ko je više kriv, ko je manje kriv. Čiju ću stranu zauzeti, ovu ili ovu. Obično zauzimamo stranu onog napaćenog. Pa makar i ako nas je slagao, ali imamo uvijek tu šancu da mi uvijek, jao, žao mi je, i zauzimamo njegovu stranu. I mi tako počinjemo da cepamo. Mi počinjemo da pravimo dve strane, počinjemo da kažemo ko je u pravu. I mi razmišljamo, neko mora biti u pravu i neko mora biti u krivu. I neko mora pobediti i neko mora izgubiti. Zašto?
Zašto neko mora pobediti i izgubiti? Poenta je da budemo jedno, a neko je pobednik i gubitnik, jer u ovom slučaju nema pobednik i gubitnik. Ako ima, onda smo svi izgubili. Ako je neko u pravu, a drugi u krivu, mi smo svi izgubili. Ako je jedan pobedio, a drugi izgubio, mi smo svi izgubili. Razumete? Zato što smo izgubili jedinstvo. Znate koje treba pitanje? Kad saslušaš osobu, kad plačeš s plačnima, kad se pomoliš tom osobom, znači sve to treba, ali onda ne sme se završiti bez ovog pitanja. Kako mogu da vam pomognem da se izmirete? A ne idem ja pričam sa sledećem šta sam čuo i sad merim ko je više ili manje u krivu. Ne merim ja ništa, ne sudim nikoga, nisam ja tu da donesem pravdu, da prelomim, nego sam tu da pitam brate i sestru šta ja mogu da uradim da se vi izmirite. Kako ja mogu da pomognem da se vi izmirite? Jer je to ključno, ne samo za vas, nego za sve nas. To je ključno za sve nas. Jer je to naš znak. To je naš zaštitni znak. Mi ne možemo se njega odreći. Mi ne možemo dozvoliti da među nama ima nejedinstvo. E, ovo je standard o kome Pavle priča. Razumete? Sa sljedeći put znate šta treba uraditi. Saslušaj, isplači se, pomoli se i onda postavi pitanje. Kako mogu da pomognem da se izmirite? Ako ja ne mogu, ajde, naći ćemo nekog ko može. Možda ja nisam dovoljno adekvatan, ali naći ćemo, ali moramo naći da nekako da se izmirimo. Sljedeće, odlomak, Pavle kaže, radujte se u Gospodu uvek. Ponavljam, radujte se. Ok? Jeste razumeli? Ozbiljan sam. Ozbiljan sam da želim da se nasmejete. Ok? Neka vaša blagost bude poznata svim ljudima, Gospod je blizu. Ne budite zabrinuti ni za šta, nego u svemu, molitvom i molbama sa zahvaljivanjem. Jasno pokazujte Bogu za šta ga molite. I Boži mir koji prevazilazi svako razumevanje, čuvat će vaše srce i vaše misli u Hristu Isusu. Zanimljivo da on završava, kaže Boži mir koji prevazilazi vaše razmišljanje. To ne može logički da se dokuči kako ja mogu biti miran u ovakvim okolnostima i kako mogu da se radujem kad sam u zatvoru, a on jeste u zatvoru i Filipska crkva, znate kako je počela? Kad su Pavla i Silu stavili u tamnicu, kaže najdonju. Znači tu nema svetla, nema rasvete, razumete? To je ono tunel, oni ništa ne vide. I još im stavili okove i bacili na onu vlažnu zemlju, smrdljivu, mokro, mračno, beznadje totalno. I šta njih dvojica rade? A oni pevaju iz svojeg srca. Pavle ozbiljno misli, radujte se i uvek, velim, radujte se. I baš zato što oni pevaju i raduju se u takvoj situaciji, sila Božja se oslobađa. Cela tamnica se trese. Sila Božja se oslobađa. Zašto? Radost u Gospodu je naša snaga. To je naša glavna snaga. Radost u Gospodu. Ja ne znam zašto crkva, čak kroz istoriju, uvek je forsiralo da lice sveca ili čoveka pobožnog jeste dugačko, ozbiljno lice. Sad sam ja pobožan. A Biblija non-stop forsira da je radost glavni znak i snaga hrišćanstva. Radost. Šta u Rimljanima 14:17 kaže? Šta je carstvo Božje? Kaže, carstvo Božje nije jelo i piće, nego pravednost, mir i... Još jednom i... To je carstvo nebesko. Jel ovdje piše dugačko lice, tužno, ozbiljno? Što ovdje piše? Ne pričam ja sad moju neku filozofiju. Ovo je carstvo nebesko. Radost u Duhu Svetome. Apostoli kad su bili ispunjeni Duhom Svetim, prva reakcija je ljudi rekli, šta su rekli? Da su pijani. Ne pričamo o mortu s pijanom, koji ništa ne mrda. Ok, ne pričamo o tom. Ali ono ko je malo popio, kako on izgleda? Razumete, radost, veselje. Taki su oni bili kad su bili ispunjeni Duhom Svetim.
Nije ispunili s Duhom Svetim, vidiš ovako, posvećeni. Niko ne bi pomislio da su oni pijani. E, razumete? Radost gospodnja je naša moć, čak i kaže prorok. I to je stvarno naša snaga. I kad čovjek može sa osmehom da dočeka najteže situacije, ljudi znaju da on nije sam, nego je Bog sa njime. Razumete? Naravno, ako čovjek može sa osmehom da dočeka teške situacije, ili ga stavimo u ludnicu, ili je Bog s njime. Ali normalno nije. Je li tako? Ali to je naša snaga, unutrašnja snaga. Druga stvar, vrlo zanimljiva, ova reč blagost. Kad pročitate tu reč blagost, vaša da je poznata svim ljudima, Gospod je blizu. Mi često mislimo šta to znači blagost. To je neki čovjek onako povučen, tih, svi njega gaze, ovo ono. Uopšte ta reč ne znači to. Evo, ova reč u grčkom tekstu znači razumsko rasuđivanje. To je vrlo jak i stabilan čovjek koji rasuđuje dobro. Bukvalno reč označava poniznu, strpljivu čvrstoću koja je sposobna da izdrži nepravdu, nemilost, ima tretiranje bez mržnje o svetoljubavosti, imajući poverenje u Boga uprko svemu. Kad neko kaže blagost, sad shvatate šta je to? To je taka unutrašnja snaga da nema u svetu to. Da neko može sve ovo da podnese bez da se u njemu javi ta mržnja, bunt, inat, želja za osvetom, nego jedno potpuno mirno pouzdanje u Gospoda. E to je ono hrišćanska vrlina. Čitao sam iz knjige Corrie ten Boom, ona je Holanđanka, njena ceo dom je dao zaštitu Jevrejima za vreme nacističkog Nemačke, mislim, rata Drugog svjetskog, i zbog toga su odvedeni u koncentracioni logor. Ona i sestra su bile zajedno u jednom logoru, roditelji su bili u drugom logoru i pred kraj rata njena sestra umrla u logoru i ona je preživjela logor. I posle par godina ona je bila u Nemačkoj na evangelizaciji, govorila na temu Isus i oproštenje. I kad je završila svoj govor, narod je bio jako pokrenut, mnogi su bili na molitvi, ali ona kad je sišla s bine, išla je dole prema svom mestu i videla da jedan čovjek se probija kroz gužu, ide prema njoj. I ona je pogledala malo bolje i prepoznala. Stražar iz koncentracionog logora. Ona se skamenila. Njoj su se vratile sve one emocije, dešavanja u logoru, smrti svoje sestre. Kaže, srce je bilo ledeni. I evo, ja ću pročitati tačno što je ona zapisala u knjizi, da ne dodam ni ne oduzmem, ali u stvari ovaj čovjek je došao skroz do nje i rekao, ja sam došao da vam kažem nešto. Prvo, posle rata sam postao hrišćanin. I shvatio sam kakav sam grozan čovjek bio i šta sam grozno radio i došao sam da vam kažem da mi je jako, jako, jako žao. Corrie se susrela sa skoro nemogućom odlukom. Upravo je završila propovedanje Isusu i oproštenju i sad se sreće licem u licem sa jednim od ljudi koji su odgovorni za smrt njene sestre. Borila se sa time šta da uradi. Evo, ovo je zapisala. Stala sam skamenjena sa hladnoćom koja obuzila moje srce. Ali sam znala da oproštenje nije emocija, oproštenje je čin volje. I volja može da deluje bez obzira na temperaturu srca. Pomozi mi, tiho sam se molila, da mogu da podignem moju ruku. I evo, ja mogu da podignem ruku, ja mogu toliko da uradim. Ti, Bože, dodaj emocije. Onda sam ukočeno, mehanički stavila ruku u ruku koja je bila ispružena prema meni. Kad sam to uradila, nevjerojatna stvar se desila. Struja je počela da se kreće u mom ramenu, spuštala se na moju ruku, prolazila na naše stisnute ruke i onda je ova isceliteljska toplota preplavila celo moje biće, donela suze u mojim očima. Opraštam ti, brate, plačući sam rekla, sa celim mojim srcem. Dugo vremena smo držali jednog drugu za ruke, bivši stražar i bivša zarobljenica. Nikad nisam doživala toliki intenzitet Božje ljubavi kao tada. To je znak hrišćanstva, braći i sestre. Ne priče,
Ne prepirke teološke. Ovo. Blagost vaša da je poznata svim ljudima. Gospod je blizu. U Gospoda se uzdate, u Gospoda se tešite i uprkos svemu verujete njemu. Još jedna stvar što oduzima jako radost nama jeste kada imamo brige. One odmah oduzimaju radost. Kaže Pavle, radujte se, uvek se radujte. Morate imati tu blagost, a to je pouzdanje u Gospodu u najgorim momentima. I drugo, nemojte se brinuti. Ne, nego molitva. Ne briga, nego molitva. I obično sam video što ljudi manje mole, više brinu. Što više mole, manje brinu. To jedno drugo uvek potire. Jeste probali? Znate ta, ja isto nekako počnem da brinem i pričao sam više primjera, neću sad da zbog vremena da oduzimam. Kad sam bio jako i onda stanem. Pa stanem i počnem da molim, počnem da razgovaram s Bogom. Posle 10 minuta nema nikakve brige više. I ovdje je zanimljiva jedan moment. Kaže, tražimo sa zahvaljivanjem i jasnim i konkretnim traženjem potreba. Često ljudi se mole toliko uopšteno da kad bi im Bogu i odgovorio na molitvu, oni ne bi znali. Tu nema nikakve vere. Znate, ljudi izriču onako izjave kao mi sveta. Bože, spasi sve ljude u svetu. Bože, daj mir u celom svetu. Jel ti veruješ da će stvarno Bog dati mir u celom svetu sutra? Pa ne, ne verujem. Pa šta moliš? Aj počni da moliš da dođe mir u tvoju kuću i u tvoje srce. I da se boriš za to. Ajde, kreni nešto konkretno, merljivo. Drugo, ovdje želim sam da naglasim, ima mjesto kada mi žalimo pred Gospodom, imamo brdo psalma koje su tužaljke, imamo plač Jeremijin, imamo knjige koje su napisane gdje čovjek plače pred Gospodom, tuži za nekim situacijama u žalosti. I to ima svoje mjesto i to je u redu. Ali kada govorimo o traženju, onda se ne traži sa žalopojkom, nego sa zahvaljivanjem. Jeste primetili? Vaše molbe sa zahvaljivanjem. Vaše molbe sa zahvaljivanjem. Mi uvek imamo neku ideju, ako sad molbu iznesem tako da plačem i sve, Bog će se sažaliti, smilovati, mi igramo na kartu nekog sažaljenja i tako dalje. Pa Bog ne treba da sažali, On nas voli od uvek i za uvek. Ne treba mi njemu sada, ja znaš Bože, ovo mi jako, jako, jako treba. Nego Bože, hvala ti što mogu da dođem kod tebe da tražim jel mi ovo treba. E to je molitva. I na takvu molitvu Bog reaguje. Nećete uspjeti, probajte da kukate i sad mislite Bog će sažaliti i neko samo sažaljenje. Bog na to ne reaguje. Ja sam probao, Bog ne reaguje. I učio me lekcije, Miroslave, ja tako ne radim i neću ti tako nikada dati. Možeš da naučiš da si zrela osoba, da razgovaraš sa mnom, jer ti nešto treba da poištiš. I sa zahvalnošću da to tražiš. I ovdje moramo menjati stav. Znači, kad se moliš, molbu iznosiš sa zahvalnošću. Molbu iznosiš sa radosnim licem, ne sa plačem. Rekao sam, imam molitve žaljenja, to je druga priča. Znači, razumijete me šta pričam. Nego imam molbu, imam potrebu. Ja to dolazim radosnim licem. Isus kaže, u Jevrejima poslanici kaže, dođite prvosvešteniku koji hoće da usliši vašu molitvu, koji hoće da vam pomogne. Kaže, slobodno priđite prestolu blagodati. Ne puzeći, ne plačući, nego slobodno priđite i recite vašu potrebu. I budite konkretni. Tako da, radost Gospodnja jeste naša snaga. I kad molimo, treba da bude ta radost. I kad patimo, treba da bude ta radost. Zašto? Boži mir nas čuva. Boži mir čuva ovu radost u nama. I ovdje baš ova reč čuva, koristi se bukvalno termin onog vojnika koji stoji na gradskoj kapi i čuva ulazak i izlazak u grad. Bukvalno taj termin se vojnički koristi. Čuvar na kapi. I kaže, Boži mir je takav, on stoji na kapi našeg srca i čuva nas od bilo kakvog nemira, od bilo čega drugog. I mi možemo, kao što je Pavle rekao, i trebamo, radujmo se i uvijek se radujmo. To je naša snaga, hrišćanska.
da možemo da se radujemo uvek. Znači, nasmejano lice je znak hrišćanstva, a ne tužno. Tako je. Doćemo dotle, ima i taj deo. Na kraju, braćo, što god je istinito, što god je plemenito, što god je pravedno, što god je čisto, što god je lepo, što god je na dobrom glasu, ako neka vrlina ili pohvala, na to mislite. Ono što ste od mene naučili, primili, čuli i videli, to činite i Bog mira bit će sa vama. Misliti i činiti dobro je naš moto. To mora biti naš moto. Misliti i činiti dobro. Ovde isto hrišćani nisu shvatili da smo mi pozvani da stalno budemo u tom pozitivnom duhu. Zašto? Ovaj svet je shvatio to. Čitava psihologija se bavi pozitivnim razmišljanjem. Imate brdo knjiga Uticaj, moć pozitivnog razmišljanja, pozitivno razmišljanje za iscelenje, pozitivno razmišljanje za uspeh u biznisu, pozitivno razmišljanje u sportu. Sportisti se treniraju kako pozitivno razmišljaju da bi dobili velike rezultate. Đoković pre svakog meča upravo radi. Meditira pozitivno o svome meču. Ovaj svet je shvatio da bi to trebalo imati. A mi, hrišćani, kao da smo se odrekli. Mi često smo jako, jako negativni. Ništa neće uspeti, ništa neće biti. Znam i kad govorimo viziju o crkvi, odmah neki, a, nema ništa to. Je to pozitivno razmišljanje? Je to u skladu sa ovim što piše u Svetom pismu? Razumete? Sve što je dobro, sve čisto, sve lepo, sve na dobrom glasu, vrlina, pohvala, sve, to mora da mislimo i to mora biti među nama. Zašto? Zašto treba pozitivno razmišljamo? Jesmo rekli na početku, mi smo pozvani da odrazimo likov Hristu. E, znate šta je Bog? Bog je ljubav. Je li tako? A koji je opis ljubavi? Pogledajte, isto skoro ovo što Pavle govori o pozitivnom razmišljanju. A ljubav je strpljiva, ljubav je dobra, ona ne zavidi, ne hvali se, ne pravi se važna, nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne pamti zlo, ne raduje se nepravdi, raduje se istini, sve štiti, sve veruje, sve mu se nada i sve trpi. Je li vam vrlo slično nabrajanje? Naš poziv da budemo pozitivni znači da smo pravi vernici, da smo nalik na Bogu. Da li vi možete zamisliti Boga u negativi? Da Bog negativno razmišlja. Čovjek koji ima veru, nadu i ljubav, ne može negativno razmišljati. Vera nikada nije negativna. Vera je uvek očekivanje stvari koje će se desiti, a još ih nema. Nadanje je uvek pozitivno. Ljubav je uvek ovakva. I to je naš poziv, da ovako živimo. A ne da smo u nekim stalnim negativnim mislima, stalno u nečemu. Kakav smo onda mi primjer svetu? Pa tako i svet živi. A ja ponekad vidim hrišćani prednjače u pisanju negativnih komentara, ovome, onome, onome. Gde je ta pozitivna strana? Gde smo mi onda svoj svetlost? Isti smo. I ovo je poziv. Mislite i činite dobro. I to mora biti naš moto. Kad svi gledaju negativno, mi treba da gledamo pozitivno. Znate, onaj čuveni primjer, ona baka koja svima priča, prava hrišćanka, o svima priča dobro. Šta god, za koga je god pitaš, ona nađe dobro. I sad ovo je jedan, aj baš da je probao. On kaže, bako, a šta bi vi rekli za đavola? A ona kaže, uvek radi, uvek radi. Razumete, kad je neko takav, on ne može biti negativan. Razumete, on je uvek pozitivan. I to jeste slika pravog hrišćana. I to jeste neko ko ima veru, nadu i ljubav u svome srcu. Neko ko nalikuje na Hrista, on razmišlja pozitivno. On je vizionar, on gleda napred, on gleda na pobedu Hristovu, on gleda na večnost, on je uvek pozitivan, zna da Bog ide u tom pravcu. Veoma sam se obradovao Gospodu što se najzad probudila vaša briga za mene. Brinuli ste se vi ranije, ali niste imali prilike da to pokažete. Ne kažem zato što sam oskudić, jer naučio sam da u svim okolnostima budem zadovoljan, znam šta znači oskudevati, znam šta znači imati u izobilju, navikao sam na sve i svašta i da budem sit i da gladujem i da imam izobilje i da oskudujem. Sve mogu onome koji mi daje snagu. Pavle ovde kaže,
ja sam zadovoljan. Uvek. Ne veze okolnosti, ja sam uvek zadovoljan. I nekad kad je baš ono izobilje i nekad ono ja gladan dva dana, ja sam zadovoljan. I nemam ništa, ja sam zadovoljan. Imam izobilje, ja sam zadovoljan. Ovde on, kad kaže, najzad se probudila vaša briga za mene, ovde više je termin vremenski nego da oni nisu hteli, nego izgleda duži period vremena nisu mogli da dođu u kontakt, da mu pošalju na neki način ili su izgubili kontakt. Znate, nije bilo u to vreme brza pošta, pošalje danas, stigne sutra, znate, nego je to brod pa ide 3 meseca i tako dalje, ako znaš gde ide. Mi vidimo da oni su izgleda pokušavali da mu pomognu, ali nikako nisu mogli. Konačno su uzeli jednog čoveka iz crkve, Epafrodita, i kažu, ej, pakuj se i ovo sve što smo mi spremili, ti ideš i dok ne nađeš Pavla i ne daš mu to, nema ti mira. I kad ga nađeš, predaš mu to, ostaješ kod njega i služiš mu u ime svih nas. I tako je bilo. Oni ga spakuju i pošalju. I zato on kaže, najzad probudila. Više je vremenska linija u grčkom tekstu nego da oni nisu hteli pa su ponovo. Čisto jedna mala opaska. Ali on kaže, brinuli ste se i ranije, ali mi je drago da ste opet brinete za mene. Ipak, lepo je od vas što ste samo podelili u moju nevolju. A vi, Filipljani, znate da u početku moga propovedanja evanđelja, kada sam otišao iz Makedonije, nijedna crkva nije učestvovala u mojim davanjima i primanjima, osim vas jednih. Šta ste mi u Solon povremeno slali za moje potrebe? On kaže, ja znam vas, vi ste uvek bili sa mnom i uvek ste zajedno sa mnom učestvovali u davanjima i primanjima. Zanimljivo je on da ovde govori i o davanju i primanju, ne samo o davanju. Vi ste stalno bili deo moje priče, koliko sam ja vama davao, toliko sam ja i primao od vas, koliko sam ja primao od vas, toliko sam vam i davao. Jednostavno, vi ste sa mnom od početka. I o čemu ovde Pavle govori? Biti zadovoljen i pomagati druge je naš stil života. To treba da bude naš stil života. Biti zadovoljan s onim što imaš. Biblija nas uči, ako imaš šta da pojedeš i u čega da se obučeš, treba da budeš zadovoljan. I s druge strane, Biblija nam kaže, Bog se brine za naše osnovne potrebe. Tako da svako naše kukanje i nezadovoljstvo je traženje hleba preko pogače. Ili pogače preko hleba, kako god hoćete. Ali razumijete, pravi hrišćanin je zadovoljan uvek. I to je jedna stav srca, a ne pitanje imovine. Pavle kaže, ja sam i imao i nemao, ali to nije uticalo na moje zadovoljstvo. Sve mogu onima koji mi daje snagu, razumete? Ja mogu to. I ja sam zadovoljan čovjek. I ovdje, braći i sestra, treba da se preispitam. Ako postoji neko nezadovoljstvo, stalno nešto u sebi, nezadovoljan si, stalno neka gorčina, stalno nešto mi fali i nedostaje. Vidi, to nije zato što ti stvarno fali i nedostaje. To je stav srca. Jer ja znam ljude koji su, e, ovo mi fali. I kad je dobio to, mislite da je bio zadovoljan? Ne, pa svi znate, naravno. Zašto to stav srca? Nema to veze da li je on dobio 1 dinar ili 1000 eura. To ne menja njegov stav srca. Obično ko dobije puno, on je odjednom prohtevi mu porastao ovoliko. Pa još više nezadovoljan kad nema više tih prohteva. Jer čovjeku koji malo ima, malo mu i treba. Čovjek koji ima mnogo, mnogo mu i treba. Vidjeli ste one natpise u novinama, oni pevači što se žale, jadan ja ne mogu da izdržim sa 3000 evra jedan mjesec. I sad mi gledamo, što ovaj priča? Što ovaj, kao on je umeren, ovi neki bez 5000 evra ne mogu da prođu mjesec. I on kuka, eto što nema sad dovoljno para, jadničak da skupimo prilog neki. To je stav srca i znak pravog stila života je živjeti zadovoljan. To je onaj deo. Kako ide, brat, sestru? Odlično, hvala Bogu. Pa kao nemaš ništa? Hvala Bogu. Dobro je. Jeli smo jutros. Nije nam hladno. Hvala Bogu. Pa kao nemate za sutra ništa? Pa dobro, svaki dan se brine za sebe. Isus je rekao, nemoj odmah za sutra. Polako. Čovjek zadovoljan ne može biti pomeren. I drugo, pomagati je druge je naš stil života. Deliti jedan sa drugim. To je isto stil života hrišćana. Mi kad čitamo prvu crkvu, to je bio znak. Kaže, oni
niko nije smatrao ništa svoje, nego su svi smatrali zajedničkom svojinom. To je ta priča. Delili jedan s drugom. I Pavle kaže, vi ste od početka sa mnom i davali i primali. Ja sam kao dobar hrišćanin treniran od malena da dajem i nikad nisam imao problem sa davanjem, ali sam imao problem sa primanjem, jer to nisam bio treniran. Ozbiljno. I onda kad ljudi hoće da mu učaju, neka ne treba, ne treba, ne treba. Ovo jedan brat mi zustio. Kaže, pusti ljude, to je deo hrišćanskog života, da oni tebe pomogu, da ti njima. Pa dobro, ali meni onako blam, da mi sad neka pusti da ti pomogu ljudi. Znaš? I onda se ja morao da učim i taj deo. Ali to je deo hrišćanstva, da jednostavno pomažemo jedan drugome, da delimo jedan sa drugome. I to mora biti stil života. Ako sve što imaš si potrošio sam za sebe, nešto nije u redu s svojim hrišćanstvom. Razumete? Nešto nije u redu s mojim hrišćanstvom. Ako postoji stalno neka nezadovoljstvo u meni, nešto nije u redu. Ja sam so svetlo ovom svetu, ja sam svetlost. To je standard koji Isus postavio za nas. Ja očekujem od vas da ste zadovoljni sa onim što vam je Bog dao. Jer zašto je to tako? Ako sam ja nezadovoljan sa onim što imam, ja optužujem Boga da mi nije dao dovoljno. Ja optužujem Boga da se nije dovoljno pobrinuo za mene. Razumete? I to je vrlo opasna stvar. Jer se Bog brine za mene? Amin. Jer se Bog brine za vaše potrebe? Pa ako sad ja kažem da mi nešto fali i nezadovoljan sam, znači Bog se nije pobrinuo. Znači Bog se ne brine za mene. Nije istina što piše u Bibliji da se Bog brine za mene. I zato to ne može biti deo hrišćanskog života. Jer je to napad na Boga. To je proglašavanje da Bog nije ispunio svoje obećanje. I to je vrlo opasna priča. Znači, nije to samo izbor, ja sam zadovoljan ili nezadovoljan. To je pitanje mog pravog hrišćanstva. Isto tako deljenje, sebičnost, samo ja i tako dalje. To nikada nije bio znak Boga, Hrista i hrišćanstva. I od nas se očekuje upravo ovako. Ne tražim poklon. Da se razumemo, sve ovo što sam pričao, nikakav poklon ne tražim. Nego tražim mnogostruk plod koji se upisuje na vaš račun. Svega imam i tu izobilju. Podmiren sam potpuno od kad sam od Epafrodita primio ono što ste mi poslali, prijatan mir i žrtvu Bogu, prihvatljivo i prijatno. A moj Bog će po bogatstvu svoje slave u Hristu Isusu zadovoljiti svaku vašu potrebu. Našem Bogu i Ocu neka je slava do veka. Amin. Pavle kaže, nisam ja ovo pričao da tražim poklon. Ja sam, kao što sam rekao, zadovoljan. Ali naravno da sam se jako obradovao što je Epafrodit došao i doneo vaše poklone. Pa čekaj, Pavle, ti kažeš, ne tražiš poklone, ali jako si se obradao što si dobio poklon. Šta je sad u pitanju? Zbog čega se Pavle toliko raduje poklon? Zbog njih. Ne tražim ja, nego to je plod koji se upisuje na vaš račun. I ovdje bukvalno u grčkom se koristi termin iz poslovnog sveta pripisivanje dividende. Znate, znači ti si uložio nešto i tebi se pripisuje na kamata i zarada. I on kaže, to što ste vi meni poslali poklon, ja sam srećan zato što znam da vi ste sebi obogatili u nebu zbog toga. I ja sam vam pružio priliku da se vi bogatite u nebu. I to je moja radost. Ne zato što meni treba poklon, ne zato što sam oskudić. To je vama prilika da se obogatite. A pošto ja sam i počeo tu crkvu, ja sam duhovni otac, naravno kao i svaki otac volim da me se moje deca obogate. To je ta poenta. Pa ne jedan roditelj ne traži, aj sad deco, vi mene obogatite. Znaš. Nego, ako ja vidim da je dete dobro, ako on se bogati, ja sam presrećan, ne treba meni ništa. I tako Pavle razmišlja. Također, on je srećan zato što je davanje njihovo žrtva pred Bogom. I bukvalno izgleda kao ona žrtva paljenica što se prinese zahvalna pred Bogom. I Pavle njih vidi tako. E, vi ste sad prineli jednu žrtvu, lepu, mirisnu pred Bogom. Ja sam tako srećan. Jer vidim da ste razumeli da to jeste pravo hrišćanstvo. I o čemu se radi? Investicija za nebo i proslavljanje Boga, to je naša misija. To je naša misija. Investicija za nebo i proslavljanje Boga. Davanje na zemlji je investicija za nebo. A davanje je mila žrtva pred Bogom. I u ovom kontekstu mi moramo razumjeti priliku za davanje. Ja ovo sam jako dobro razumeo
mene ste čuli više puta kad sam govorio o nekom davanju. Ja kažem, znam da neki misle, ja ovaj pastor priča, sad traži pare. Prvo, nadam se da svi znate da nikad nisam od nikoga tražio za sebe. Ako sam nekom tražio za sebe, on ne kaže, slobodno. Ja sam uvijek tražio za crkvu, za Božje delo i tako dalje. Hvala Bogu, meni nije bilo nikada u potrebi da se ja moram da potražim za sebe. Ako, ne daj Bože, dođem u takvu situaciju, ja ću pitati. Ali do sad nisam imao potrebu. Znači, kad god sam tražio, davanje bilo je za Boga i Božje delo. Ali sjećate se da sam ja ovo isto par puta rekao. Znam da neki baš ne volete sad što ovo čujete, ali znam 100% kad dođem u nebo jednog dana, da ćeš doći ovako mi stisnuti ruku i kasti, pastore, hvala ti što si me ubeđivao da dajem. Vidi šta me ovdje čeka. Ja znam da vaše davanje obogaćuje vas u nebu. I zato uopšte nemam nikakav stid ili sram ili nešto da od ljude ohrabrim. Daj za Gospoda. Investiraj, čovječe. Ovo zemaljsko će proći, investiraj što više za gore. I znam da ćeš bar, ako ne sad, jednog dana mi zahvaliti što sam ti rekao, investiraj, jer je to najbolje investicija. I to je Pavlovo razmišljanje. I to mora biti naš stav. Davanje nikada nije gubitak. Davanje za Boga je uvijek dobitak. Šta Biblija kaže? Blaženije je davati nego primati. Pa da, ali ko zna što ovo Bog misli? Pa misli to što kaže. Blagoslovenije je davati nego primati. Tačka. Šta tu ima sad nejasno? Ima nejasno u našoj škrtici ili ne znam ja šta. Ali, razumete? I to je jedan vrlo bitan element. To je naša misija. Ej, ja dajem za Gospoda. Evo, ko je učestvovao u davanju za izgradnju naše crkve pre 5 godina? 6. Jel neko od vas se siromašio zbog davanja? Ja kad pogledam naše živote od tog vremena kad smo davali do danas, svi smo materijalno napredovali. Jel tako? To je onaj deo što Pavle kaže. Vidi, mi ne dajemo zbog toga, nikako. Ali kaže, Bog po svojoj milosti neće ostati da i vas nadoknadi sve što vam treba na zemlji. To je milost. Ja nikad nisam dao da bi dobio ovdje na zemlji. I to nemam u glavi, ali iz iskustva znam da Bog to uvijek uradi. Ja očekujem u nebu, i to mi Biblija garantuje, ja dajem i očekujem u nebu, i to je moj stav, ali uvijek me Bog iznenadi da mi daje i ovdje. I naravno, to je milost, ništa više. I to je, razumijete, prilika. Baš kad pričamo o crkvi, mi ćemo iduće nedelje promovisati, usput da vam kažem, crkvu u Rumi, je došla do gradnje, imamo građevinsku dozvolu, prijavljeni su radovi, juče isto imamo sve papire, tako da treba od 1. aprila, odnosno posle ovog prvog Uskrsa, da krenu radovi. Oni imaju 80% za prvu fazu, fale im 20%, i definitivno pozivaju sve ko će da se uključi, da daje za izgradnju crkve, imaće priliku. Mi ćemo iduće nedelje predstaviti taj projekat, predstavit ćemo mogućnost davanja na rate, jednokratno, kako god. Ali evo sad je prilika da malo moliš i razmišljaš ovih 7 dana. I da staneš pred Gospodom i kažeš, Gospode, koliko ti meni kažeš i stavljaš na srcu da ja sad učestvujem u izgradnju ove crkve. I koliko god ti Bog stavi i koliko god budeš dao, ali daj da bude ovako, tako sam srećan da dam. Ako imaš srcu, jaj, dao bi nebi, nemoj. Moli Boga, možda ti Bog stavi neki drugi projekat. Ali ako ti Bog stavi u srce, ej, učestvuj u ovome, uloži za ovo, za večnost, onda to uradi sa celim srcem. Radosno, potpuno, sa ovim stavom. Ej, pruža mi se prilika da investiram za večnost. Kad je trebalo naša crkva da zgradi, ja sam baš molio i doživio tako, da Gospod kaže, vidi, ja mogu da izgradim crkvu sa ove one strane, ali ja hoću da blagoslovim ovaj narod. A ne mogu ako oni ne otvore ruku, kako da ih blagoslovim? Ja sam to rekao crkvi, crkva je to razumela i mi smo svi učestvovali u tome. Ja sam vrlo zahvalan Bogu, a i evo sad, kad je prošlo vreme, vidimo da svi smo se i mi obogatili, a i mnoge druge kroz ovu zgradu. Završno. Pozdravite sve svete u Hristu Isusu. Pozdravljaju vas braća koji su sa mnom. Pozdravljaju vas svi sveti, pre svih onih iz carevog doma. Milost Gospoda Isusa Hrista sa vašim duhom. Amin. Mi sad gledamo, ovo su završeni pozdravi. Ok, pa mora da se završi to u pismu. Ne mora tako pismo da završi. Imamo mi poslanice bez pozdrava. Neki. Zašto je ovo bitno da mi danas čitamo?
da neko pozdravlja nekoga. Ovaj i onaj, Filipani ne poznaju ove ljude. Pavla znaju, ali ovi druge pozdravljaju svi sveti. Prvenstvo ovi iz carevog doma, ne znaju oni nikog od njih, verovatno. Pa zašto oni njih pozdravljaju kad se oni ne znaju? Znate koga pozdravlja? Koji u porodici, razumete? Porodica pozdravlja jednog drugog. I ovde je velika poruka. Pripadnost porodice je naša sadašnjost i naša budućnost. Mi pripadamo stalno porodici Gospodnje. I treba to da razumemo i shvatimo. Oče, hoću da oni koji si mi dao budu sa mnom tamo gde sam i ja, da gledaju moju slavu koju si mi dao jer si me voleo pre postojanja sveta. Isus se moli da svi mi jednog dana budemo s njime. Svi jednog dana, velika, ogromna porodica, živimo zajedno. I zato mi pozdravljamo sada i braću i sestri koje ne znamo i nikad nismo sreli. Zašto smo porodica? Sad smo porodica i uvek ćemo biti porodica. I ovo je isto jedan bitan element koji moramo razumeti. Da mi jesmo porodica. Da treba da brinemo kao porodica, da živimo kao porodica. Da zaključim. Jedinstvo i ljubav su naš zaštitni znak. Radost u Gospodu je naša snaga. Misliti i činiti dobro je naš moto. Biti zadovoljan i pomagati druge je naš cilj života. Investirati za nebo i proslavljanje Boga je naša misija i pripadnost porodici je naša sadašnjost i naša budućnost. Mi pričamo o vrlo visokom standardu. Mi treba da predstavimo Hrista i naravno da je vrlo visoki standard. Ali Bog nas poziva na ovo, a Duh Sveti nam daje snagu da možemo ovo živeti. I ovo je nešto što moramo težiti, moramo menjati, moramo ispravljati. I sada ustanemo na molitvu, pozvao bih vas sve da ustanemo. I namerno sam stavio svih ovih šest elemenata i prođi sada, vidi u kom elementu ti najviše nedostaje. Ne možeš sve ispravljati odjednom. Ali vidi nešto gde ti najviše nedostaje. I gde te Gospod onako najviše dotako. Ej, vidi, mora malo to zajedništvo, ljubav da spobre. Ili, ej, previše si tužan, previše zabrinut, previše ovo. Ili, ej, vidi, malo misli pozitivno, misli samo negativno, misli od jutra do mraka. Ili ono, daj, vrati se ponovo, budi zadovoljan. Misli malo kako ćeš da pomogneš, a ne samo šta ću sebi. Ili, ej, koliko ja investiram stvarno? Da li ja razmišljam o večnosti? Da li ja želim proslaviti Boga nešto? Da li sam prinao nešto na žrtvu i kad sam to uradio? I naravno, jer shvatam da sam deo porodice ili ne. Svako nek oseti gde mu Gospod govori i da se molimo u tom pravcu. Gospode, hvala ti za ovu poslanicu koju smo prolazili. Hvala ti za ovaj tekst koji smo mogli proučavati. I hvala ti, Gospode, stvarno tvoja reč je živa. I danas u 21. veku, kao i onda kad je napisana, i to je veliki dokaz da ti stojiš kao pisac iznad. I stvarno ovaj standard jeste tvoj standard. I to je ova crkva imala i to mi treba da imamo, Gospode. Ja te molim za sebe, zamolim za moje braću i sestre. Pomozi nam, Gospode, da dođemo do ovog standarda. Pomozi nam, Gospode, da ispravljamo. Ja molim za sebe, ja znam na čemu ja treba da radim, Gospode. Meni pomozi da napredujem u tome. Pomozi moje braći i sestrama da oni napreduju u onome što njima treba, Gospode. Da li je to ljubav, da li je to radost, da li je to razmišljanje pozitivno, da li je da budu zadovoljni, da pomažu, da daju ili da shvate da pripadaju. Gospode, ja te molim, pomozi svakome da možemo odraziti tvoj lik. Gospode, ovo nije molitva samo za mene. To nije molitva samo pojedinačna. Ovo je molitva da budemo kao ti. Ovo je molitva da se ostvari tvoja volja kroz nas kao crkvu, da svet vidi da smo mi tvoji poslanici, da vidi da Hrist danas živi kroz svoju crkvu, da je Hrist glava crkvi, a da je crkva njegovo telo, da ovaj svet vidi konačno svetlo na kraju tunela, da ovaj svet doživi da bude posoljen, a ne bljutav, da ovaj svet stvarno doživi da doseti mio miris i ovde na zemlji, a to smo upravo mi ako živimo u skladu kako si nas ti sada poučio iz svoje reči. Hvala ti, Gospode, za Duha Svetoga koji nam daje snagu da možemo oživeti. Hvala ti što nam daješ snagu da možemo napredovati u ovome. Tebi, Bože, slava i čast. Amin. Amin. Može se.